Veliko letnje sniženje cena u prodavnici Beli Labud. Peškir 70 x 140 600 dinara. Navlaka za jastuk 40 x 60 250 dinara. Stolnjak 130 x 140 250 dinara. Peškir 50 x 90 300 dinara. Navlaka za jorgan 135 x 100 500 dinara. Akcija traje dok traju zalihe. Tu su još i jastuci, i organi, i posteljina, frotir prekrivači, peškiri, bade mantili, kuhinske krpe, prostirke, pidžame, donji veš, sunđeri u tablama svih dimenzija. Sve to po pristupačnim cenama. Penzionerima prodaja robe na rate. Najveći izbor kućnog tekstila. Najpovoljnije cene u gradu. Trg Svetog Teodora Vršačkog 10. Tamo gde kupuju svi, kupujte i vi. Beli Labud, 27 godina sa vama. A vi u stvari dobijate na važnosti sad. Vi ste sad jedan spasilac koji je domicilni, domaći. Na neki način mi kažemo ili da se seče ili da se ne seče, što se kaže, ono, ili da se uđe u stvari ili da se ne uđe. Tako da treba gledamo sa četvoro oči, zato je vrlo dobro da uvek rade, da se radi kontrola, ne sad kontrola, da mi radimo kontrolu naše kolege ili kolega nas, ali kad pogledamo zajedničkim očima... Neko sadejstvo da bude, da. Bukvalno je konsultacija. Sad je, pričamo, zato što je to aktuelno, pričamo o svemu. I vi ste lekar i može da se dogodi i ovo i ono, ne daj Bože, ili tako. Ali kako neko može nekom da probuši, ne neko, nego stručnjak da probuši crevo, da probuši plućno krilo, pa sve se to sigurno iz nehata, da niko sigurno neće, ako već ušao u sali da spasi toj osobi život, sigurno ne ide sad sa namerom da... Pa naravno, ali neke stvari što se kaže, ali ja mislim da se izmaknu kontroli i da se to odmah rešava u sali, da se rešava na licu mesta. Sigurno se zakači, mrdne se nešto, tako da nisu ni hirurzi, ni lekari toliko, da kažemo... Valjinski vidska pa osoba da, nisu, koja da, ne mogu, da. Ispravljuju se greške, sve što ispraviti... Pa dobro, ali da. Sve sa godinama, sa iskustvom, tako, tako je, naravno, do to, dolazi do rutine neke. Jeste. Ja kažem, sad ubacuju te kao neke robote po salama, da se iz nekih drugih prostorija, ne samo iz drugih prostorija, nego iz drugih centara država, rade te operacije, aj dok ne uđe ljudska ruka... Pa ja mislim, taj robot neće imati ulogu. Pa nema emociju. Kako? Nema emociju. Najprije nema emociju. Bez obzira što ima sve druge osobine. Jeste. Što kaže, vodi ga lekar iz druge prostorije, ali... Nema bez ljudske ruke, bez ljudskih očiju. Da, očiju. Džabe lekari imaju i ove naočare i uveličavajuće sprave, ali... Ipak je oko, je li tako? Jeste, kaže da oko više vide. Znači, mi smo došli do jednog nivoa, je li tako, da i mali centri sad imaju velike aparate, značajne aparate. Jeste, to je bilo nezamislivo, da neki sad imaju, ne da imaju skener, nego da sad imaju dva skenera ili imaju po dva, tri ultrazvuka, tako da sve pohvala, ja kažem. Pre svega pohvala i sa naših kolega i lekara koji su tražili takve aparate, a pre svega i zahvalno samo ih. Pa naravno, to je u stvari briga. To je briga o populaciji koja je van centara. Da se samo slušam potreba prvog pacijenta, posle lekara i posle to se vidi mnogo lakše. A zašto vi dolazite u Vršac? Vršac je lep. Pa i Negotin nije loš gradić. Gradić je onako koji ima i tradiciju i ima okolinu koja ga na neki način ovako izdvaja od drugih. Ja sam iz Zaječara u Negotinu, već sam tu 15-20 godina. A vi ste iz Zaječara rodom? Da, iz Zaječara rodom, tako da lepo je. Svako mesto u Srbiji je lepo. Ako se gleda... A je dolazite u Vršac samo turistički ili avanturistički ili specijalistički? Pa imam drugare, imam prijatelje i onda i kolegi, tako da povežemo to sve lepo. Idemo tu preko Skele, preko Dunava. A da, tu vam je najbliže. Da, i onda ide brzo. Ali je i to je doživlje. Jeste. To je doživlje. Dunav je u stvari naše more. Naše more, reka
kucavica koja daje život i s jedne i s druge strane obale, je li tako? Samo trebalo bi malo više da se koristi. To sam hteo da. Evo, pričali smo o toj brzoj floti za zdravstvo, na primjer. I u turizam, samo turizam. Hitna pomoć, turizam. Bro bih teo možda da pristane, ali nema pristanište. Kažem, od Negotina pristanište možda to, te tehničke robe, ne turističkog dela, pa do Beograda on nema nigde gde može da pristane. Ima negde Smederevo, nešto, ali ja mislim da bi to svaka obala trebala da ima bukvalno pristanište, a ne samo... Pa, drugi to iskorišćavaju maksimalno, jel tako? I da nemaju oni naprave da mogu da... Evo, sad ovi hoće da naprave u ovom... Kod Požarevca, tu gde je ovo nalazište, jer tako hoće profesor Korać da napravi, da staju tu brodovi veliki, da idu u Viminaciju. Sve je to pohvalo, da. Viminacijom od Romulijana, Zaječara, isto da se obiđe, tako da, ako već hoće ljudi dođu, to im treba prožiti i tu mogućnost. Ali to je, ja mislim, najmanje što možemo da uradimo, da napravimo, da utvrdimo jednu obalu, jer tako. Može da se zakači brod. Zakači brod, da ima pristanište, ima jednu pumpu za gorivo, da, šta ja znam. Pa to, ja ne znam zašto smo mi to zapostavljali do sad. Da kažemo da nismo imali potrebu, imali smo, ali... I bila je potreba. U okviru obeležavanja Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom, Udruženje paraplegičara i kvadriplegičara Parakvad u okviru akcije Sakupi humani čep uručilo je još jedno invalidsko pomagalo. 71. pomagalo ide za našu sugrađanku Fajku Gojković. Zahvalio bi se svim građanima koji su u našoj akciji, školama, vrtićima, pravnim licima, fizičkim licima. Dobar deo i građana po zgradama se sad već organizovao i oni imaju neke svoje sakupljačke jedinice, tako da je puno ljudi uključeno. 71. je pomagalo i nadamo se da će koristiti našoj sugrađanci. Puno ljudi se javlja, ovo je samo jedno u nizu samo pomagala koje mi uručujemo, naše udruženje. Nadamo se da će akcija uvek trajati, čak i ako naše udruženje sprovodi akciju, da će neko preuzeti, da će to večito trajati. Želeo bih samo da kažem da eto za 71. pomagalo, prosjek je nešto pomagalo oko 2 tone skupljenih čepova, znači da smo mi do sadašnjoj akciji negde oko 140 tona otpada sklonili sa ulice, a korisno iskoristili u humanitarne svrhe. Invalidska kolica uročena su porodici Radojković ovog puta. Naravno da nam puno znači i zahvalila bih se svim građanima što skupljaju ove čepove i što su omogućili da i naša majka dobije to. Što će vam značiti u svakodnevnom funkcionisanju i nju i vama olakšati negde život? Naravno. U sve dodatno još ostala pomagala koje idu i sve. Naravno. U gradskoj biblioteci program su organizovali članovi biblioteke i udruženja Parakvad, pokazavši deo onoga što rade tokom čitave godine. Članovi biblioteke na našim radionicama rade u ono u čemu su najbolji, da li je to crtanje, slikanje, sviranje, cilj nam je da osobe s invaliditetom pokažu svoju snagu, da mogu sve, samo treba dati priliku i podršku i takako sve mogu. Dušo moja, ti umorna si, i bez tebe ti ležaj sprema na nekoj zvijezdi što se gasi. Ja tražim svjetlost koje nemam pod hladnim nebom. Ispod granja stavit ćeš glavu na moje grudi, jer ja sam onaj koji sanja i zato neću da te budim
pod hladnim nebom ispod granja. Stavit ćeš glavu na moje grudi, jer ja sam onaj koji sanja. I zato neću da te budi. Centar, to se naslagalo dosta i privatnih prevoznika i zanatlija i prodavaca, neke robe koje očigledno ima prođu, jer ovde na Pavliškom putu nije bilo nekada mnogo zanatlija i nekih drugih privrednih aktivnosti. Znam da je ovde ova nova fabrika, je tako, za proizvodnju, valjda se zove Profimont, za proizvodnju, tako je, čeličnih detalja. Onda je ovde mermerna gotovo fabrika, uslužna radnja, ali fabrika za izradu spomenika. Zašto od mermera? Pa mermer je jedan materijal večan, kamen koji je otporan na kišu i na sve druge nedaće. Evo, ovaj Pavliški put koji je donedavno bio ovde raskopan pored puta, kad se ova kopala kanalizacija, koja je verovatno sad povezana sa Vršcem, kanalizacija, svojevremeno je ovde, jel tako, 60-ih godina građen i vodovod. Odavde se u stvari, odavde su se polagale cevi za gradski vodovod u Vršcu, cementno-azbestne, tako da sad imamo s jedne strane kanalizaciju, s druge strane vodovod, tako da je Pavliš značajno čvorno mesto za Vršac i za Vršački grad, posebno grad, jer se, a i ostala mesta, jer se odavde svi žedni snabdevamo pijaćom vodom. Tako da je zbog toga i ova kanalizacija seoska građena i prema Vršcu upućena i prikopčena na Vršački kolektor za preradu kanalizacione vode. Ono što ne valja, pokazio se više puta, to je ova zgrada koja propada u samom centru Pavliša. Zgrada koja je nekad bila, da li je bila škola ili šta je bila, jest škola, ali je bila i zgrada Vršačkih ritova. Sećam se da je to bila jedna filijala ratarska i stočarska Vršačkih ritova. To je bilo sedište u toj zgradi. A ovo je sad sam centar Pavliša i kaže, gde je centar tu, gde je i crkva. Prema tome, crkva i ovi
drugi sadržaj su tu. On kaže, nema uspori, 30, zato što je to škola. Evo, usporili smo. ...1962. na današnji dan u pubu u Chelsea u Rolling Stones je održavaju audiciju za basistu. Odlučili su da će Bill Wyman odgovarati jer ima lepo pojačalo. 1968. na današnji dan pevač Eric Burdon najavljuje da će The Animals prekinuti rad do kraja godine. Burdon se kasnije pridružuje bendu The War. 1971. godine na današnji dan Paul McCartney i Wings izdaju svoj debut album Wild Life. 1978. godine na današnji dan Shirley Bassey je uhapšena u Londonu zbog vožnje u alkoholisanom stanju. Policiji se predstavlja kao Shirley Carter. 1987. godine na današnji dan Uriah Heep je postao prvi hard rock band koji je svirao iza gvozdene zavese u Moskvi u Rusiji. Izvode 10 nastupa na olimpijskom stadionu. 1996. na današnji dan Unbreak My Heart, Toni Braxton dospeva na prvo mesto top listi u Americi gde ostaje 11 nedelja. Thank you.
Kasnije ću vas pitati kad su u pitanju mlađi pogoni, kako oni rade i gde odlaze ti igrači, jer znamo da Vršac je ponekad i rasadnik dobrih mladih talenata koji završavaju negdje po tim velikim klubovima u njihovim omladinskim školama. A sad ono što me zanima na terenu, kakav je to spoj igrača, koji tim predvodite, da li je mladost, iskustvo, stranci, domaći, kako izgleda uopšte tim Vršac? Ja bih rekao otprilike miks oba, jedno i drugo što ste spomenuli. Pre svega mislim da su to karakterno dobri momci i dobri igrači i da zato mi u suštini ostvarujemo ovako po nas pozitivne rezultate, jer ekipa koja nema karakter neće se zadržati dugo šta god da radi, mislim bilo kom poslu, da li igrali fudbal, da li radili bilo šta. Tako da u suštini mislim da su to jedni dobri momci, pravedni prema sebi, prema timu, prema treneru, prema klubu. I to ih onako odlikuje da meni olakšaju celu situaciju, da njih mogu da predvodim na pravi način. Na koga se najviše oslanjate u klubu? Da pomenemo i neka imena. Najviše, u suštini, floskula otprilike na kolektiv. Kolektiv, tako. Ali dobro, kolektiv. Zaista jeste tako. Mislim, možemo, ajde sad sam prekinuo Laki, ali... Izvolite. U principu, OFK Vršac jeste zaista snažan kolektiv, miks stvarno mladosti i iskustva. Mi smo negde pokušali da čak i u ovom profesionalnom rangu negde napravimo taj neki ključ gde smo mi stvarno selektirali sve neke igrače, da kažemo, koji su sa ovih prostora, mislim, iz Vršca i okoline, a koji imaju kvalitet da se takmiče u ovom rangu, su tu. Takođe, ima iskusnih igrača, tu je Laki, tu je Ukrajinac Evgeni Pavlov, tu je Filip Stanisavljević, to je nešto što se tiče starijih igrača. Imamo tu još, jel tako, nekih onako da kažemo proverenih igrača koji već imaju neko iskustvo u ovoj ligi, a ovo drugo su uglavnom mladi igrači, onako ili debitanti ili da su došli iz nekog nižeg ranga. Imamo neki igrači na pozemici iz Čukaričkog, ali u principu ima svega kod nas u timu, ali mislim da svi oni čine jedan stvarno dobar kolektiv. Ja bih mogao samo da se vratim još na publiku i na eto jedan detalj koji smo mi baš sad kad smo završili ovaj period pravili. Meni je negde jako drago što smo eto kad pričamo o publici, iz godine u godinu imamo sve više i više ljudi, ali mislim da smo stvarno u ovom delu, u drugoj ligi, mislim da smo druga ili treća ekipa po poseti publike, a naši negde podaci što su ljudi izračunali, prodali smo 500 sezonskih karata i prodato je negde oko 4800 karata pojedinačnih u ovih 9 utakmica, što je svakako, što nije mali broj, što je negde su svi, svaka ta kupljena karta i pretplatna karta je negde bila faktički pomoć klubu, a s obzirom da znamo da se damama i deci i mlađe ne naplaćuju ulaznice i svaki put su tu bili prisutni i dečaci i devojčice iz škole, fudbala, tako da to kada se lepo podeli napravi vidi se da je Vršac imao stvarno dobru posetu i ja sam siguran da će se to nastaviti i u drugom delu prvenstva s obzirom da dolazi i lepše vreme s proleća, tako da eto i ovom prilikom bi se svima njima zahvalio i na podršci i na poseti koju pravimo i na zaista dobroj atmosferi na stadionu, pogotovo sada od kada smo u prvoj ligi Srbije. Pa mogu ja da posvedočim ovome što ste rekli, pošto živim gore iznad stadiona na Bregu, kad se utakmica igra, ja imam osjećaj da ste tu negde u blizini. Da. Zaista je navijanje onako zdušno. A jeste, mislim da i, eto, da iskoristim ovu priliku, mislim da i stadion, sama infrastruktura na stadionu je dosta doprinela tome da, eto, pored normalnih rezultata, mislim i kluba koji beleži rezultate i ima dobre igre, je normalno magnet za publiku, ali mislim da i sami radovi na infrastrukturi, a to pre svega mislim na pomoćni teren sa veštačkom travom koji je kompletno nov napravljen, a glavni teren je
glavni teren je onako poprilično našminkan dobro, nova ograda je stavljena, napravljene su novinarske lože, postavljene su stolice na jednom delu i mislim da onako to onako lepo izgleda i za oko i vodi se računa o svemu tome i onako mislim da je ja, to što i Laza kaže, ti neki naši prijatelji, poznanici i ljudi iz drugih klubova onako poprilično lepe utiske nose, nose iz Vršca i sa samog stadiona i oni tu dolaze pa spavaju dan ranije i to i nose mnogo lepe utiske iz samog grada. Mislim, eto, svakako veliku zahvalnost negde dugujemo i gradu Vršcu koji je naša veoma snažna podrška u svim našim projektima kojima radimo, normalno pored toga svim prijateljima kluba i sponzorima i ljudima dobre volje i volonterima i entuzijastima koji su svi tu oko nas i mislim da bez svih njih svi ovi negde rezultati koje mi prikazujemo i pokazujemo i koje pravimo ne bi mogli doći ili ne bi mogli doći tako kako su kako si došli, tako da eto još jednom hvala svima. Znači, eto, zaokružio sam priču od navijača pa do svega to šta ko sve funkcioniše i nama negde pomaže da, eto, na kraju kad pogledate samo igramo fudbal, ali to je veliki sistem i veliki broj ljudi oko nas da bi to tako izgledalo. Da. Gledaj, došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! Želio se popajoca svom crkvenjaku navodnom u neku krao kišobran, a ne zna ko je. Sad crkvenjak je bio tako prefrigan i kada znate šta hoće, kad budete čitali one Božje zapovesti, pa kad dođete do onoga ne kradi, a vi to nagovestite onako glasno ne kradi, pa da vidimo ko će da pocrveni, razumeš, od ovi vaši ovde, pa će da znamo ko je ukrao, je li tako? Dođe sutra dan, popa sam radostan, sad će da otkrije lopova i počne on tu da čita, da priča, ovo on, dođe do Božjih zapovesti, sve ih pročita, i odjedan put samo skoči, kaže, gotovo, i krene napolje iz crkve. Crkvenjak ga pita, oče, pa di, dete, šta je bilo? Šta da bude kad sam stigao do one sedme Božje zapovesti, nemoj da varaš, jel ne vrši preljubu, jel tako? Setio sam se dim i ostao kišobran. Gledaj! Došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! A, devojke, šta su one? Šminkerke? Plesna grupa. A, plesna grupa? Plesna grupa. Plesna grupa, pravimo izvođače. Znaš, odlično. Odlično, plesačice. Da. A kaže, vi se samo gledate, vi se ne slušate. Tako je. Tako je. Pa, dobro. Na sceni se samo gledate. Na sceni se gledate, a možete i da pevušite u sebi. Uvek. Je li tako? Da. Na sceni i van sceni. Na sceni i van sceni. Jeste vi dobro? Dobro, odakle ste vi? Iz Beograda. Iz Beograda? Plesna grupa Urban Dance. Urban dance, to znači gradska neka varijanta. Modern ples, da, modern show ples. Dance. Show dance, to Beograđanke, odlično. Koliko vas ima? Dve. Miro. Miro, nemoj na radnome mestu da pušiš. Miro. Ne, ovo je pauza. A pauza, dobro. Jel vas dve
Imate neke koreografe, imate neke... Mi smo koreografi. Vi ste koreografi, vi ste zoografi, vi ste sve svoje. Je li tako? Je li tako? Dobro. I probijate se polako na tržištu. Da. A šta ste po zanimanju? Pa ja sam koreograf i trener, ali isto. A po zanimanju student pravnog fakulteta. Četvrta godina. O, bit ćeš ti dobra pravnica. Pravnica. Pravnica sa iskustvom. Jeste. Estradni. Estradna pravnica. Estradna pravnica. To još uvijek ne postoji, eto. Estradna pravnica. Šta znaš, možda se to dogodi. Ima ovde jedna ova šefovica od ovog postavljenog stola je cvećarka. A šta ste vi po zanimanju? A ja sam to što radim. Aha, to što radim. Da, ja sam to što radim. A šta ste i koleginice? Dizajnerka. Dizajnerka? Dizajner? No da, to se odlično. A ko vam dizajnira frizure? Frizure same osmišljamo. Same? Da. Sve same radimo. Sve same. Mi to sve same. Dobro, lepo. Lepo, radite sami. Znači, sviđa vam se naš styling. Styling, vidjet ćemo vas tamo i na Bini, jel tako, koga pratite? Pa sve izvođače, ove moderne, da, folklor prati ove, kažem, dvojke. Dvojke, da. Da, dvojke, to ono kose, 1, 2, 3, ali vidjet ćete svakako biti... Ali vi menjate styling? Menjamo styling, da. Za svaku emisiju posebno styling. Lepo. Hvala. Ajde, ako budete ovako na vrhu, estradno mi jednog dana, pa da gostujete i kod mene. Hvala. Hvala, doviđenja, prijatno. Ćao. Mile davne, uspomene, prošli život svoj. Šta ti radiš, čuvaš tamo? Vas dvojica čuvate u stvari, a? Vas dvojica, kako si? Dobro, vi? Zdravo. Jeli, voda nadošla opet? Nadošla. Nadošla će, poplavi sve, Boga. Pa da se radi, kada je tako stanje. Stanje je opasno. Pa da vidite i po njivama šta je. Po njivama, da gledam šta je to. Kada tu ne može... Jel, je to već zasejana pšenica? Jeste. Zasejana? Jeste. I ona ima da pretrpi sad štetu. Pa bit će dosta, vidite da je požutela i... Požutela? Da, to je već je gotovo. Znači, šta je tu problem u stvari? Tu podzemne vode ili ove... Podzemne. Podzemne. Ima i tamo dalje u Rutoj na istinu. Ima sve, to puno parcele. Sve pune parcele? Sve puno, od mosta, kad se krene od Margita, od izlazi iz Margita na ovamo, to sve pune parcele. Videli smo. Videli smo. Znači i topljenje snega i podzemne vode. I podzemne, ove kiše sad i to. Kiše, da. Kiše učinile svoje. Ideš malo da obiđeš i ovog. Eto, došlo malo mi dosadno, rekao, ajde da obiđemo malo. Pa sigurno da obiđeš atar ovde. Ajde da vidimo ovog ribolovca da imamo. Da li će mu donesemo sreću ili će da bude ovaj, neće ništa da ulovi posle nas. Posle će da kaže kako smo mu na Šulhovu doneli ovaj, zdravo. Jel smemo glasno da pričamo? Jel ne čuju ribe, a? Trenutno ne. Ne čuju. Zdravo, kako si? Jel, ali voliš ti da jedeš ribu? Obožavam je. Obožavam ribu da jedem. Pa ili imaš, na primjer, danas u frižideru ili u zamrzivaču? Verujte mi, u zamrzivaču i u frižideru nemam, ali imam u kadu. Žive? Žive. Stvarno? Majke mi. I šta onda, riblju čorbu ili šta praviš? Ne, većinom su ovaj, većinom pržim onako, garaša i tako to. Šta je to riblji paprikaš? Stalno mi priča riblji paprikaš. To su specialiteti već. To već treba, za to već. A to ne, kući ne praviš, jel? Ne. Ne. Ne, pravimo riblju čorbu i tako, ali... Paprikaš nisam pravio. To da me zoveš kad praviš riblju čorbu. Hoću, imamo ovaj, imamo jedan lep recept, ovaj, pa će se dogovorimo, nema ajde, problema, baš. Ja i drugar kad budemo. Vidim ovde ti piše Alaska, kao da si Alas, pa, kao da imaš Alasku uniformu i sve, Alasko na sebi, čoveče. Pa, danas ne radiš, ili? Danas sam, pa evo, ne radimo već, što ti
tiče tog posla, već, boga mi, ova sezona zimska je tako da slabo. Privatno uglavnom se radi. Da, da. Firme su blokirane. Prodaje se sve. Šta ja znam šta da kažem. Teško je se živi, ali eto, nađe se malo vremena da, i za ovo. Da, za ovu ljubav, što kažeš. Šta drugo da se kaže. Zoveš me obavezno na čorbu. Nema problema. Kad praviš, ali od početka da tamo budem, da prisustujem. I kuvanju. I kuvanju, važi, onako. Važi. Da ne bude da sam Važi. Da sam došao samo da jedem, nego... Ne, nego da upoznamo mi sve to kako će to da bude. Tako je. Važi. Mile davne, usno mene, prošli život svoj.